Nekoliko velikih ekonomskih konferencija održava se danas. Ove konferencije značajne su pre svega zbog toga jer se na njima često definišu neki predlozi koji kasnije postaju zakoni. Jedna od njih nosi naslov Sve nijanse sive. Misli se na sivu ekonomiju. Održava se u Hajatu u organizaciji USAID-a i Naleda. Tamo je Milica Rilak. Milica, izvoli. Da počnem jednim komentarom na ovu najavu. Dakle, istina je da su ovakve konferencije mesto gde se često definišu problemi, što je mnogo najvažnije, definišu rešenja koja bi mogla da uslede. Međutim, organizatori kao i učesnici ove konferencije su poprilično razočarani zato što su umeđu vremenu odustali od dolaska i ministar privrede Saša Radulović i ministar financija Lazar Krstić. Iako ovde ljubazno onako pretpostavljaju da su imali verovatno ne najavljene, a važne poslove, žao im je što nisu uspeli da učestvuju u ovoj veoma zanimljivoj diskusiji, a mogli su da čuju između ostalog kako je rekao vlasnik trgovinskog, jednog od najvećih trgovinskih lanaca domaćih Gomex, Goran Kovačević, da država ima toliko veliki problem sa sivom ekonomijama, tu se ubraja iz, od, sve od zapošljavanja na crno i plaćanja na ruke do švercovanja i prodavanja robe van registrovanih prodavnica. Dakle, država kaže ima toliki problem sa sivom ekonomijom da bi morala da hoće taj problem da reši, da obezbedi zapošljavanje, prelazak 250.000 ljudi iz tog sivog sektora u neke legalne tokove, a da bi sad jedan korak dalje sredila svoje javne finansije i omogućila da ta država funkcioniše ukoliko toliko efikasno, morala bi još 250.000 ljudi da ohrabri da pređu iz javnog sektora u privatni sektor. Dakle, eto, toliki je obim problema. Kakva su rešenja? Pa, očigledno, privrednici ovde prisutni ne oslanjaju se toliko na državu. Nadaju se da su obećanja vlade da će posebnu pažnju posvetiti tom problemu, nešto što će vlada zaista i uraditi, ali oni su međuvremeno uspeli sami da organizuju sopstvene interne kontrole i inspekcije da bi sami kontrolisali svoje radnike da li učestvuju u svom tržištu. To je recimo iskustvo Centra štampe, čiji vlasnik Milan Petrović je upravo ispričao kako su oni morali sami svoju kontrolu da naprave da bi videli zašto neki prodavci u jednoj smeni prodaju recimo 30 pakovanja maramica, u drugoj smeni isto toliko, u onoj trećoj smeni samo jedno se vidi provučeno kroz kasu. Eto, na kom nivou taj problem nastaje, ali kad se proširi može da bude ogroman. Prema procenama kompanije Hemofarm, na švercu lekova se desi da čak 80 miliona evra potencijalnih prihoda za fond zdravstvenog osiguranja prosto nestane na tom sivom tržištu. Šta će vlada da radi? Evo, da kažemo da se od zvaničnika pojavila Ana Trbović, ona je specijalni savjetnik ministra privrede. Ona je čak i dala jedno opravdanje za ministra privrede da nije tu zato što je trenutno u Skupštini gde bi trebalo, kako nam je ona rekla, da se održava odbor za finansije i privredu. Dakle, prema njenim rečima, vlada pokušava da reši ovaj ogroman problem, između ostalog tako što predlaže izmene zakona o radu. Te izmene inače koordinira ministarstvo privrede i te izmene, pored toga što bi trebalo da reše delimično problem sive ekonomije, izazivaju bez sindikata, ali to nekom drugom prilikom. I Trbovićeva također kaže da se priprema i jedna značajnija reforma rada inspekcija. Eto, nadimo se da će svi ti pokušaj zajedno dovesti do makar ublažavanja ovog ogromnog problema za koga ovde u Naledu kažu da se popeo na veličinu od nekih 5 milijardi evra, da je 5 milijardi evra vrednost sivog i crnog tržišta u Srbiji. Da. Milice, mi ćemo govoriti upravo malo kasnije u emisiji o novom zakonu o radu, tako da hvala ti što si to najavila, a mi nastavljamo našu emisiju.